za mene ste koristili raznorazne reči, raznorazne uvrede, nije ni važno. Nikada pošto ste nijednu rekli... uvredu nisam koristio za vas. Rekao sam da ste poluusmeni u vašem izražavanju, dobro je da napredujete u tom smislu. Da gledaoci znaju i opet kako to izgleda demokratsko izražavanje, rekao, na Twitteru napisao da otežano mislim. E sad, pošto otežano mislim, evo ja sam donela ovde papire, pa pošto otežano mislim, poluusmeno sam... Tako je. I polupismeno, evo ja sam donela ovde rezultate, pa ćemo govoriti da je Srbija bila pred bankrotom. Je rekla Svetska banka. Nije rekao ni Aleksandar Vučić, ni Ana Brnabić, ni niko drugi. Svetska banka. Da, ali 14. godine, ne 12. Te 12. godine Srbija imala 15,8 milijardi evra dug, sada Srbija ima 30 milijardi evra dug. Te godine Srbija imala javni dug koji je bio 45,7% bruto domaćeg proizvoda, sada ima 57,8%. Dakle, ako smo tad bili pred bankrotom, sad smo još više. To je važno građanima Srbije. Vi onda ne znate šta je zdravstvena politika. Vi mislite da je izgradnja bolnica zdravstvena politika. Zdravstvena politika je obrazovanje lekara, ulaganje u opremu i nova edukacija za primjenu novih tehnologija. Danas u svetu, da bi vam pojasnio, danas u svetu niko ne investira u zgrade. Investira isključivo u tehnologiju, investira u znanje lekara. Nema više vremena za bilo šta. Da to slavimo. Da slavimo zato što nam je važno kako ljudi ovde žive i kako se leče. Za razliku od vas nešto znam o zdravstvu. Ostalo mi klinički sam psiholog i imam i to iskustvo. U svakom slučaju, kada je u pitanju zdravstvena politika, mora biti drugačije koncipirana. Ali daj vam samo mali primer. Ovde je rečeno mi još ne možemo da se merimo sa bolnicama u zemljama koje sam pomenuo, nažalost, i moramo mnogo da investiramo. Ali ako ćemo se bavimo propagandističkim aktivnostima, da kažemo mi smo najbolji na svetu, pa onda će građani da pomisle ono što su mnogi pomislili. Baš se tim građanima koji gledaju Pink obraćamo ovog trenutka. Da smo mi zemlja sa najvećim rastom u Evropi, da smo mi zemlja koja ima najbolji standard u Evropi, da najbolje rešavamo probleme u Evropi, što je sve notorna laž. Dobro, opet idete mimo teme. Borise, molim vas, da saslušate šta priča. Ako slušate gospodina Tadića, on nikada... Dakle, nemamo mi nikakve četiri stuba spoljne politike. Takvu spoljnu politiku... Takvu spoljnu politiku je vodio gospodin Tadić. Mi imamo jedan stub politike, to je Srbija. Imate jedan stub spoljne politike, to je Srbija. Štitimo interese. Čekajte, gospodine Tadiću, pa ne volite ni vas da prekidaju. Pa ali kakav stub spoljne politike Srbije, po Bogu? Pa verite, molim vas. Dovodite imam situaciju da vas prekidam, a onda ćete posle da kažete da vam ne dam da pričam. Nije okej.